Ljudski rod od davnina do dana današnjeg gaji ljubav prema životinjama. Stoga čovjek je pripitomio životinje i usvojio ih je kao kućne ljubimce. Statistički gledano, najčešći ljubimci su mačka i pas, ali u ovoj priči vidjet ćete nešto sasvim drugačije. Na samo 3 km od Novog Sada, Živko ne gaji ni psa ni mačku, on uzgaja krave i to na mnogo prisniji način. On svoju kravu voli i smatra je svojim ljubimcem. Krava je jedna životinja koju moraš voleti. Ako je voleš, i ona to osjeti. I prema tebi ona se osjeća da je voleš i ona tebe vole. Druga stvar, treba ujutru ustati malo ranije. Počistiti, onda pomusti i naraniti. Posle se izvodi na pašu. Eto, ova paša sada ovako kao što je sada. I kad se napase, vodiš i svežeš do uveče, uveče muža ponovo. I steranje po danju slame prostreš i to je opet muža. Uveče pomuze se i onda imaš mušterije svoje za mlijeko, one dođu i odnesu mlijeko. Plate, normalno i sve. Ali je to sve posao. To nije za stare ljude kao što sam ja. To nije, to je za mlade. A mladi se ne interesuju i neće to. E to nas je dovelo do toga da mlijeka nema. Direktorica televizije Kanal 9, Maja Pavlović, prokomentarisala nam je kako je to imati komšiju koji uzgaja krave. Pa šta da vam kažem, pošto mi imamo kućnog ljubimca, onda se trudimo da imamo razumevanje i prema tuđim kućnim ljubimcima, mada morate priznati da je to jedan vrlo neobičan kućni ljubimac. I vrlo je teško biti prvi komšija čoveka koji ima takvog kućnog ljubimca, pogotovo ako ste televizija, s obzirom da vrlo često je realizacija informativnog programa dosta teška kada se kućni ljubimac raspriča baš u vreme kada naš program ide uživo, ali sve u svemu mi poštujemo tuđeg kućnog ljubimca i nadamo se da će naš komšija naći načina da svog kućnog ljubimca na samo 3 metra od centra grada drži onako da što manje smeta komšijama. I am cow, hear me moo. I weigh twice as much as you, and I look good on the barbecue. Yogurt. Živko ima obaveza od ranog jutra, ali mu to ne pada teško, s obzirom na to da on šarenku voli kao da je ljudsko biće. Kako i sam kaže, to je jedno zanimljivo zanimanje i ispunjava mu svaki dan. To je jedno, kad je voleš i sve jedno zanimanje. Jedno zanimanje, ujutru znaš da imaš obavezu, ustati, naranti, pomusti, sve to, to je jedno zanimanje. Bolje je i to, negde idem trčati dolmo, a doktor kaže, moraš napraviti 3-4 km danas ako ništa drugo ne radiš. Moraš da trčiš, ne smiješ da ležiš. E onda ja to ne moram da ležim. Čuvam krav i ona pasa. Preko leta i toplijih dana ovo zanimanje nije mnogo komplikovano, ali u zimskim hladnim danima i ovaj posao može biti veoma težak. E, bogam da malo teže. Malo teže. Naraniš, prostreš, pa grise, loži, pa grise, pa opet odem, pa obiđem, jel pojela, nije li pojela, da li hoće nešto drugo, jel žedna. Sve mora da znaš da li joj fali nešto i da održavaš.
Vreme se menja, pa tako i čovek. Nekada je u Živkovom komšiluku svako imao neku kravu ili neku drugu domaću životinju. Kako se grad širio i urbanizovao, toga je postajalo sve manje. I kako Živko kaže, svelo se na sam minimum. Vole. Samo žalosno je to. Nekada ovde nije bilo čoveka da nije imao jednu ili dve ili tri krave. Danas sam ja jedini ovde, pa može biti u ova 2 kilometra. Ne znam ko ima. Eto. A da li će se u našim domovima sve više pojavljivati egzotične životinje? Ili ćemo se čak vratiti starim korenima, pa će svaka kuća svoju kravu da ima? Ostaje nam samo jednog dana da saznamo.